desetice. Deset jednako je 10. Deset jednako je 10. Deset jednako je 10. Deset jedinica jednako je jedna desetica. 10 jedinica jednako je jedna desetica jednako je 10. Jedna desetica jednako je 10. Dvije desetice jednako je 20. Koliko desetica ima broj 30? Bravo! 3 desetice jednako je 30. 4 desetice jednako je 40. 5 desetica jednako je 50. 6 desetica jednako je 60. 7 desetica jednako je 70. 8 desetica jednako je 80. 9 desetica jednako je 90. 10 desetica jednako je 100. 100 jedinica, 10 desetica i jedna stotica. Jednu stoticu označavamo velikim tiskanim slovom S. Broj 6 piše se sa samo jednom znamenkom. To je jednoznamenkasti broj. Broj 20 piše se sa dvije znamenke. To je dvoznamenkasti broj. Broj 100 pišemo sa tri znamenke. To je troznamenkasti broj. Deset, 20, 30, 40, 40, 60, 70, 80, 90, 100. Pazimo,